Idemo sad. 3, 4, sad. Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. Uglavnom, malo sam se približio kao što vidite. Uglavnom, evo ja danas tako scrollam komentarima, jel da? I naiđem na ovaj tu komentar. A ne, ne taj, i ovaj drugi. Nisam li tražio ikakav like goal za taj video? Taj video, daži prvi vlog je fucking prešao 130 lajkova. Hvala vam mnogo. Vidite već po naslovu zašto, šta radim danas. Uglavnom, šta se teo da kažem. Inače, za to farbanje i to. Nemojte da mislite da ću ja to sigurno ostaviti tu plavu ili koju već boju budem imao, nisam sigurno. Mama mi je nešto kupila, ne pomo, dakle nešto kao da može se ofarba i ono posle jednog pranja se skinu. Odlučio sam da to uradim, ali... Da. Inače, da, boju ću odmah skinuti jer iskreno mrzim, nikad se u životu nisam farbao. Ali iskreno kažem ja za sebe da ja to ne volim prosto. Da, tako da, idem sad da vidim na što će to da liči. Tako da eto, vidimo se. Javljam se od sutra. Ovo bi trebalo ovako kao da mi nešto upije kosa, ali ovo tako, glavo, ovo tako, kao štrumf sam. Ne znam, pošto vidim ovdje ovako plavo, ali ovdje nazad još ošće mokro. Tako da to bi trebalo malo da sačekam i svugdje leti nešto, gledaj mi ruke. Znači već sam rep da bi, zato što ovo tu sam htjela samo da stavim u to metalik plavo. Ajde vidimo. Ajde, ajde da vidimo. Ja ću da zazvurim, vi recite koliko je očajno. Sad sam spavao i sad sam ovo stavio. Čisto da vidim kako bi... Nešto leti. Kako je ovo odvratno. Ovo nije ni plavo, ovo je zeleno. Ja idem odmah da sklanjam ovo s glave. Uzimam vas sad s ovog mog divnog stalka. Idemo do ovdje da vidim šta se ovdje dešava. Da, punim ovu tu glupost da zagnjujem glavu. Jer ovo, oh fuck. Da, ovo je stvarno, stvarno je užasno. Ajde vidimo se kad se ovo napuni. Okej, vreme je. Pošto ću da skinem ovu tu gubicu, stavit ću je ovdje. Ovdje imam lavor pun vode, da ne mislim da je nešto fake, pošto onako izvuči glavu pa će mi biti mokra, kontaš. Imate 5 sekundi da opravite like sad. 5, 4, 3, 2, 1, 0 i po. Jeste opalili taj like? Ako niste, onda neću to da uradim. Ali, znam da neko jeste. Upalo mi usta, majke mi. Okej, idemo sad. 3, 4, sad. Ne, vidi se nisu sad. Fuj, ne, voda je zelena, plava. Ah, fuck, čekaj. Sad sam mokar, ja. Jesi dalje vidi? Vidi se još. Ajde da završim sad, ovo samo malo. Idemo. Što je najgore, voda je hladna. Zdravo, evo, ja sam skroz mokar i majica mi je do duše dosta mokra. Ništa, sad ću malo ovdje da senem, čisto malo da popričam. Prvo, zašto sam tolika budala da ovo radim? I da znam što da se sad čuje šuštanje pa ću ovo uraditi. To je bilo cool, jel da? Uglavnom, zašto sam ja tolika budala da ovo radim? Pa, da bi se jednog dana smeo sam sebi uglavnom. Sve mi kaplje, svugdje mi kaplje kao što vidite. Uglavnom skiro sam majica zašto mi je majica skroz mokra. A evo je ovdje. Ček, ja mislim da imam i oko očiju mi je nešto ispadalo. Uglavnom ja kad mi je mama ovo donela, mislio sam da će biti plavo kao blond. Plavo, kao plavo kod nas. Ne, plavo Miloš, HD je plavo. I onda kad mi je rekla metallic blue, onda sam se presekao jer sam do tada sam već imao ovo na kosi. Samo što još nije bilo osušeno. Ali ovo je kao namenjeno za kao samo jedan pramen. Ali ja to naravno nisam zato tako iskoristio. Idem sad malo da se osušim. Pa ništa, čujemo se. Evo, javljam se. Upravo sam izeditovao video. Uglavnom zaboravio sam da vam kažem da je ovo bila čista sprnja. Naravno, kao što sam već rekao u klipu, farbu nikad ne bi ostavio na glavi, niti išta za vas hejtere koji bi mislili
da sam neki koji se farba. Ali uglavnom, ne kažem ništa za, na primjer, neko ko se ofarba, iskreno meni je baš cool kad se neko ofarba u plavo-plavo. Mislim, plavo, mislim na žuto uglavnom. Uglavnom, meni je to iskreno jako cool i da ne mislite sad vi da ja nešto to hejtem, ali ne volim, nisam, ne volim uopšte da se farbam, eto to prosto da kažem. Naravno da, sklonio sam boju i da, sklonio sam boju. Usput mi je trebalo malo više vremena, ali ajde, okej. Okay. Uglavnom, hvala svima koji su gledali video, hvala svima koji su lajkovali video. By the way, uskoro izlazi novi vlog, tako da eto, nadam se da ćete ga pogledati. To je to od mene. Ja idem sada spavam, tako da eto, vidimo se u sljedećem klipu.